Nakon završene rekonstrukcije sale Kulturno-obrazovnog centra u Šidu, sve je spremno za prijem građana i gostiju koji će prisustvovati svečanom otvaranju u sklopu Svetosavske akademije koja će biti priređena sutra u 18 časova. Za nešto više od 40 dana izmenjena su sedišta kojih je sada ukupno 240, postavljena je kompletna nova scenska tehnika, pregradni zid između balkona i partera, urađena je izolacija zidova i novi plafon. Prethodno je proširena pozornica i izmenjen pod. Ovime je završen veoma značajan projekat pod nazivom Sačuvajmo kulturu Šida, a svi navedeni radovi završeni su 15 dana pre roka. Zadovoljstvo mi je da mogu da obavestim sve građane naše opštine da je završen projekat uređenja sale Kulturno-obrazovnog centra. Sutra 27. biće svečano otvaranje. Očekujemo da svi ljudi koji su nam pomogli i sve institucije budu prisutne ovde i posebno se zahvaljujem Ministarstvu kulture i Upravi za kapitalno ulaganje bez kojih ga ovaj projekat ne bi bio završen. Adaptacija bine stajala je 4 miliona 200.000 dinara, dok su kompletni radovi rekonstrukcije sale iznosili 19 miliona dinara. U finansiranju ovog projekta opština Šid učestvovala je manjim delom, dok je veći deo sredstava izdvojen iz Uprave za kapitalna ulaganja i Ministarstva za kulturu i informisanje. Sadašnji izgled i multifunkcionalnost sale ravni su onim u velikim evropskim gradovima na šta Šiđani mogu biti ponosni.